Internet je najmoćniji izvor informacija u istoriji ljudske civilizacije. Među korisnicima interneta sve je više mladih koji isti koriste za učenje i zabavu. Mlade ne možemo u potpunosti izolovati od neprikladnih sadržaja na internetu, ali možemo uticati na formiranje njihove digitalne kulture. Svaki plasirani internet sadržaj nije uvek bezbedan za decu. Koliko dnevno vremena provodiš na internetu? Pa rekao bih oko 2 sata. I šta najčešće gledaš, šta posećuješ? Pa, aktuelne društvene mreže kao što su Instagram i TikTok. Da li si možda imao nekih neprijatnih situacija? Pa, ja lično nisam imao. Da li misliš da si bezbedan na internetu? Pa, ja mislim da ja jesam sad. Ima ljudi koji baš mnogo pritiskaju reklame i razne viruse i šta već, ali ja mislim da sam ja siguran na osnovu mog znanja. Koliko tvoji roditelji znaju šta ti posećuješ na internetu? Pa znaju, uglavnom nisam ja ništa sad radio, da kažem ilegalno, pa da ne znaju nešto. Već to osnovne stvari kao svaki drugi tinejdžer. Međunarodni dan bezbednog interneta, čiji je cilj da se internet učini bezbednijim i boljim mestom, pre svega za decu i mlade, obeležava se svakog februara od 2004. godine. Roditelji i nastavnici treba da pruže podršku kako bi deca iskoristila mogućnosti digitalnog doba, a bila bezbedna. Naša škola ove godine će preduzeti niz aktivnosti tokom čitavog meseca februara, jer smo shvatili da nam jedan dan koji ćemo posvetiti bezbednosti učenika na internetu nije dovoljan, tako da ćemo preduzeti niz aktivnosti na različitim časovima. Pre svega ćemo na časovima računarstva i informatike će se još jednom ukazati učenicima koliko je bitno da oni imaju dobro obezbeđene lozinke, takođe da koriste dvofaktorsku autentifikaciju gde god je to moguće, odnosno kada god i gde god je to moguće. Ovog meseca posebnu pažnju posvetit će i razvoju digitalne ekonomije i elektronske trgovine, dok će se pojmovima privatnosti i intimnosti na mreži baviti na časovima stranih jezika. Značajna tema biće i vršnjačko nasilje na internetu. Učenici imaju dostupan internet, odnosno mogu koristiti internet, generalno mogu koristiti mobilne telefone za vreme odmora, za vreme nastave samo ukoliko nastavnik dozvoli da se koristi mobilni telefon, naravno u svrhu obrazovanja, odnosno u svrhu nastave. Imamo Wi-Fi, ali učenici nemaju lozinke. U Srbiji je razvijena platforma Pametno i bezbedno i uspostavljen je nacionalni kontakt centar za bezbednost dece na internetu. Kada se javi problem, deca, roditelji i nastavnici mogu da ga kontaktiraju, a centar je povezan sa MUP-om, Ministarstvom prosvete, Centrima za socijalni rad i svi zajedno se bave prevencijom i reagovanjem na ugrožavanje dece u digitalnom okruženju.